Zima vlada Pomoravljem. Stipa, bocka, pecka, ali nežno. Poneki vetar dune, stegne poneki mraz, šušne poneki siroti list. Poneki lovac lovi divlju gusku. Lovac lovi puškom, lovačkom srećom i kerom. Mi njega lovimo kamerom. Zima ovih dana nežno vlada Pomoravljem i mi smo došli da joj pomognemo. Dimnjak ovaj koji gledate bio bi najobičniji dimnjak da nije u Ćupriji, da nije ćuprijski dimnjak. Dakle, rekao sam, nalazimo se u Ćupriji i ja tu imam jednog dobrog prijatelja, on se zove Vlada Davidović, ide u 7. razred osnovne škole. Vlada, otkad si u ovom gradu? U ovom gradu živimo 1959. godine, svoje 4. godine. I kako ti je, mislim, kako se osjećaš? Pa dobro je, nije loše. Hoćeš da nam pokažeš malo svoj grad? Pa hoću, ako meni dajete da vas ja vodim, vodit ću vas kod Nafije. Dobro, hajdemo kod Nafije. Doveo sam vas na moje omiljeno mesto u poslastičarnicu Pelivan kod mog prijatelja Nafija. Nafi, reci mi, molim te, koje su ti najomiljenije mušterije? Moje najomiljenije mušterije su, pošto se moja radnja nalazi pored 2 škole, gimnazije i osmoletke ovdje na centru, najomiljenije mušterije su mi koje najviše radim sa mojim mlađim drugovima. Ti nama tu uvek pokazuješ neke štosove. Da li si ikad razbio neku čašu ili da li si upropastio neki od ovih predmeta ovdje? Po neki put se i desi, ali to vredi da udovoljim mlade drugove, da ih malo i nasmejem i da ih dobro uslužim. To uopšte meni ne smeta što se razbije jedna i dve. Nema tu veze koliko se razbije. Glavnom da smo mi zadovoljni mušterije i čopa. A hoćeš li sad da nam pokažeš te tvoje štose? Rado i odmah. Vam pokazati jedan čuveni zid na Keju pored reke Ravanice koji je čuven po tome što se na njemu sastaju svi zaljubljeni. Evo ovdje baš pored mene nalaze se 2 mesta gdje su zaljubljeni sedeli, a sneg je naokolo padao. I ne samo ta 2 mesta, evo ovdje za mene vidi se još puno takvih mesta i oni se prostiru svuda do kraja zida. I kada zaljubljeni sede na zidu, sneg se oko njih topi. Čast da me uslužuje sestra Vere Nikolić. Ne, to nije Vera Nikolić, to je njena mlađa sestra. Veru Nikolić zna cijela Evropa. To je šampionka u trčanju na 800 metara. Ali Mileva Nikolić je šampionka u usluživanju i u ljubaznosti prema mušterijama. Mileva, reci mi, molim te, koje su ti mušterije najdraže? Najduže su mi mušterije one koje se mnogo ne misle u kupovini i koje se odmah odlučuju. Mirela, da li izlaziš sa Verom na korzo? Izlazim i to češće svake subote i svake nedelje u određeno vreme. A da li nosiš cipele sa visokom ili sa niskom štiklom? Koje više voliš? Najviše volim po najnovije modi, mislim sa širokom petom, malo višlje. Vlada, je to ovdje? Jeste. Pa idi. A, ne sve uče za uši. Ja ću da idem, ti sačekaj ovdje. Važe. Dobar dan. Dobar dan. Tražim Čedu, opasnu Čedu. Nije Čeda opasan, kao što izgleda. Izađite, imam da vas upoznam s jednim prijateljem. Bilo mi. Ovo je Vlada. Zdravo, Vlado. Kako si, Vlado? Ima nešto da vas pita o Vladi. Mančika Čeda, samo mi recite kako ste to postigli. A to se postiže ishranom. Masnije, redovna ishrana, nemoj da propuštaš obrok,
I tako ćeš postići i jaču kilažu nego ja. I tu snagu? I snagu, da. Nemoj da dozvoliš kao drugovi da ih majke tuku, ganjaju na ručak, nego da žuriš za ručkom i tako. Pa ćeš sve postići. Vlada se malo uplašio, mi smo se malo preopadili. Da. Tvrdio je da nemate više od 86 kg. Fali mi još 40 gore. 126 kg. 120. Dobro, čika Čedo. Molim. Poručite nešto ovim našim Savi. Jedino mogu deci našoj da poručim da redovno na ručku bez mesa ne sedaju. Da traže masnija mesa, manje sa roštilja, zbog uzrasta. Jer masnoća daje kilažu i snagu. A naše deca samo bezmasna mesa. I mame muče se da im pripreme ručko i to. Pa često i bez ručka ode u školu dete i tako. Čuo si, Vlado? Čuo. Hvala vam, čika Čedo. Molim. Doviđenja. Deca neka nam budu poslušna. Neka prihvata ove savjete, pa će biti kao čika Čeda. Hvala. Sada ću vam predstaviti mog razrednog starešinu, koji je ovako veoma dobar čovek i koji je prema nama učenicima veoma korektan. Imam zadatak da mu postavim dva nezgodna pitanja iz njegovog ličnog života. Postavit ću vam prvo pitanje, malo nezgodno. Da li se vi uvek tako naliskate kad vas snimaju? Pa, ovo je bilo iznenada. I uvek ste takvi? Nisam uvek takav. Pa kakvi ste, mislim, da li ste... Kad sam u školi i u gradu, ja sam ipak ovako pristojan, ali kad sam kod kuće, u dvorištu, ne bi me baš tako prepoznao. I da vam postavim drugo naše nezgodno pitanje, dokle mislite da se gojite? Pa, to ne bih mogao da odgovorim. Ima još do 100. Do 100? Do 100. A koliko vam fali do 100? Pa negde 25. Pa nema još mnogo. Dozvoli mi da ja kažem nekoliko reči o tebi. Samo izvolite. Vlada je dobar učenik, dobar drug, ali ponekada malo previše govori, pa su ga zbog toga drugovi nazvali Vlada filozof. Propustio sam još samo da kažem da se moj razredni starešina zove Ljubomir Mihajlović. Ovakvih ulica u Ćupriji ima dosta. U jednoj od njih, Branka Krsmanovića, u broju 8 živi svetska rekorderka u trčanju na 800 metara Vera Nikolić. Zdravo, Vera. Zdravo. Ja sam samo hteo da gledaoce Dvogleda upoznam sa tobom. I hteo sam da te pitam, šta radiš u ove zimske dane kada pada sneg? Pa, kad pada sneg, malo treniram, ali više učim, pošto me čekaju ispiti. Spremaš ispite? Da. Vera, ja sam ovako punačak. Šta mi ti preporučuješ, kojim sportom da se bavim kad sam ovako? Atletikom sigurno ne, ali zato si pravi tip za vaterpolo. I sad na kraju da vam predstavim moje najdraže. Moju mamu Nadu i moju sestru Gordanu. Moj tata nije ovde. Ajde, reci. Ne znam šta bih rekla. Ti si glavni junak ove emisije i verujem da si ti do sada sve rekao. Što je pa? Mama, šta ti misliš? Učestvuješ u jednoj dečjoj emisiji. Vrlo mi je drago i prijatno jer mi je to prvi put prilika da mogu da vidim sebe na ekranu. Vlado, bilo je sjajno, pokazat ću nam Ćupriju, hvala ti, ali šta misliš, ima li na svetu neki lepši grad, po tvom mišljenju, od Ćuprije? Pa ima tu jedan blizu, mislim da se zove Paraćin.
Evo nas i na kraju naše emisije u Ćupriji pod snegom sa našom ljubaznom domaćicom Verom Nikolić. Želimo da iskoristimo ovu priliku da se slikamo sa njom i da vam kažemo ko je napravio ovu našu emisiju. Iako sam vam do sada to rekao bar 200 puta, neće biti na odmet da čujete i sada da je filmski snimatelj bio Milan Miljanović, tonski snimatelj Đorđe Đurović, muzički saradnik Radoslav Grajić, a na kraju tu smo Ljuba, Vera Nikolić i ja.